Pred kraj prošle nedelje, negde uoči Božića, došlo je dugo očekivano pravo zimsko vreme i snežni pokrivač širom Srbije. Na koji način se ova promena odrazila na poslovanje domaćih proizvođača? Šta možemo očekivati na gradskim pijacama i šta oni mogu očekivati kada je u pitanju zaštite njihove robe koju izlažu? Pokušali smo da saznamo i upitali domaće proizvođače koji posluju na gradskoj pijaci bloka 44 na Novom Beogradu. Iznenadio nas je ovaj prvi sneg sad početkom godine. Recite mi kako utiče na prodaju vaših proizvoda ovih dana, da li je potražnja dobra? Šta vi mislite? Sve zavisi od vremena i od uopšte, sve zavisi. Zavisi, ali loše ide. Uglavnom, loše ide. Dalje je vezano za koronu ili je besparica, ja ne znam šta. Da se ljudi plaše, uglavnom, loše. Šta se ovih dana najviše tražilo pred praznike i... Pa ide salata, brokoli, karfiol, tikvica, paradajz malo slabije, ali ide i paradajz, paprika. Ide sa zelenišine, da se zasitili sad i mesa i praznika, pa sad udarili na zelenišine. Dijetalne neke izbore, kao pa, dijeta pa malo. Baš tako. Od kad je pao sneg, koliko to vama otežava da rasporedite robu, da spremite? Pa otežava dosta, prilično dosta. Evo, recimo, moj gajer, ovaj baštu, ja sam iz Gradovca, ali živim ovdje, pomažem bratancu moj. Ali sve je napolju, prokelje, recimo, napolju treba da beru i pod snegom, ne može da se bere, evo sad snegom, eto. Ono što je u plasteniku, to je nekako i beru, blitva, recimo, i sve. Blitva, brokoli, ovo je još domaći, brokoli, karfiol, to je domaći, nije uvozno. To je napolju, to nije pokriveno. Ali otežava dosta, dosta, jer je hladno dosta. Smrzavaju se ruke. Kako rešavate? Kako ja podnosim minus 10. Prokelj, karfiol i brokoli. Aha. Salata je pokrivena, blitva pokrivena. A recite mi, kad ovako zahladni vreme i padne sneg, kako skladištite ove proizvode koje izlažete tokom dana? Pa se u bašti stoji. A kako ovde? Ovde. A kako ovde, se... ovde u tezgi izolovane su tezge, stiroporom i šta je znam. Zaštitimo koliko možemo. A dok radim, a kad ne radim, prazne su tezge. A je li imate neke dodatne promjene koje pravite kad ovako padne sneg? Da nekako, mislim, je li pa potrebno je da se dodatno zaštiti? Onda pokrijemo najlonom na tezgi. Pao je prvi značajni snežni pokrivač. Kako to utiče na prodaju robe? Na izlaganje robe, šta se kod pa vas promenilo? Ništa, to ćemo za vikend da vidimo kad bude minus. Sad trenutno nema minusa, sad je sve okej. Okay. Dobro, a koja su tvoje predviđanja? Šta očekuješ za vikend? Pa vikend će... nema vađenje roba, znači ova salata i to, paradajz, to će biti malo problematično. Samo luk, to što ne mrzne, što ne hvata mraz. Aha, kako će biti problematično? Kako ćeš zaštititi? Pa treba sačuvati, nemamo mi magacine da sačuvamo robe. Mm-hmm. To je trebala vlada da obezbedi pijaca. Ranije kao što su bili magacini. I na koji način ih inače sad štitite kad, pa kad ovako pad... Pa ništa će bićima, pokrivamo svojim ličnim stvarima, šta? I koliko, kad nalazimo se? Koliko je uspešno taj metod? Pa dovoljno, ali ne za dovoljnu količinu. Malim količinama možda sačuvaš robe. Ne onoliko koliko ima. Da. A dobro, reci mi ovih dana, kako ide potražnja robe? Šta najviše traže kupci? Šta se najviše proda? Panj, stalo tamo, šta je iza tebe? Beli luk, evo, to se traži, crni luk. Celer, to je sad aktuelna roba. Prazi luk. Crni luk, krompir, to se najviše proda. Brokoli, karfiol možda, u manjim. Imamo ovaj mleveni paradajz trenutno, sad je počeo. Zima je pa je krenuo i onda se prodaje. Mleveni paradajz se mleveni, znači. Mm-hmm. Za vikend očekuješ da će biti malo teže, jel? Malo teže, bit će snalaženja, znači, naročito za ovaj zeleniš iza, tamo. To će biti problematično izvaditi na tezgi. Pošto je ovdje palo sneg i onda je hladno, ovdje je kutunel. Onda je hladnije, ovdje je hladnije nego napolju bit će.
kako funkcioniše prodaja sad kad je malo hladnije vreme? Kako štitite proizvode? Da li imate neke dodatne mere? Pre svega, dobar dan vama i vašim gledaocima. Što se mera tiče, proizvodi su prosto napravljeni takvi, takav je sastav i struktura, da bi trebao zaista neki veliki minus da bi to smrzlo. Tako da, aj malo smo i pesmi izolovali, tako da. A na koji način ste izolovali testu? Mislim, dodatno. Stiropor. Malo stiropor, malo kartoni. I dobro, je li to pomaže? Naravno. Kod izolacije, da. A recite mi, koliko se vaši proizvodi traže u ovim danima posle praznika? Šta se najviše traži? Pa najviše se traži ajvar, ali njega, nažalost, primam još par tegli. Turšija, kiseli kupus. Dakle, vi, što se tiče vaših proizvoda, poslujete sasvim isto čak i kad je sneg? Apsolutno. Nikakve razlike nema. Jer ljudi jedu i kad je korona i kad nije. A svako ko je kupio jedno moj proizvod, tražio je još, tako da nemam problem plasmana.